I veliki pozdrav svima, bratići moji, dobrodošli u još jedan ovaj video. Danas smo na Bear Lake-u, na spotu 44.50, kao što možete da vidite, i trenutno se pokazao kao odličan spot za trofeje, odnosno za leather karpove, za common karpove itd. Na ovom spotu sam uhvatio dva trofeja u 10 ili 13 minuta. U pitanju su common carp trofeje, jedan je skoro bio plavi, znači 29 kila i nešto, znači oko 900 grama mi je falilo do plavog trofeja. Tako da, znači, pecat ćemo ovdje na ovom spotu. Da vidimo kako ćemo i šta da koristimo. Znači, vrlo je bitno da imate ovaj brown leader, to je onaj sand camo se zove. Ja koristim extra large 1/0, znači kokosan cream, cream flavor white corn i old pal cream dip. Znači, to je to šta vama treba. Popa plus corn, rig. Ja koristim kokosan krim 16 na dva štapa, na jednom koristim 22 zbog trofeja. Sektor E5 i 20 metara klip, znači stanete tačno na 44.50. Malo se odbijete od vode, ne baš skroz ono do vode. Znači malo se odbijete i bacate preko ove trave. Evo kako bacate, znači vidite kuda ide. Ova linija, znači tu negde. Sada bacamo, znači, na nekih 36, nemam pojma koliko. A moramo još malo nazad, what the fuck. Mislim da sam se previše bio približio. Ajde, ovdje ćemo isto na 20. Dobro. Idemo treći štap također. Već imam udarac. Ajmo brzo da pokažemo šta koristimo nam kao feed. Znači, samo da imamo, evo ga. Znači, corn flour, corn cream feed pellets 8, kokosan cream feed pellets 5, 7 i coconut cream. Znači, ovo zapamtite. I to je to, ajmo ovako i idemo, znači, da pohranimo. Imam još nekih dve porcije, što će biti dovoljno, pecat ćemo vjerovatno samo pola sata. Tako da, ajmo ovako. Jedan. Malo sam promašio, bacio sam malo desno, trebao sam malo levo, ali dobro. Pošto ima radijus od otprilike 2,5 metra, hrana, znači, kad je bacite, tako da neće biti toliko problema, znači, ako malo promašite. Sad je dobro. Dobro, to je to, ajmo ovako, spustimo dole i to je to. Znači, ovaj spot je odličan trenutno, bukvalno sam uzeo za 2 sata 1000 silvera, 1008 tačno, što je stvarno brutalno i naravno zbog dva trofeja sam to uradio. Da nije bilo tih dva trofeja, ne bi uzeo toliko, uzeo bi nekih možda 650 silvera. Možda malo manje, znači 620 možda. Ali sa tim trofejima, znači, se taj ukupan broj silvera povećao. Tako da, dolazili su mi mnogi, znači od 19 kila komoni, 19 i 500 i tako dalje. Grass karpovi 18, 20 kila i tako dalje, znači definitivno dobar spot. I definitivno je vredan da ga isprobate. Nadam se da će vama doći neki trofej kao što je meni. I to bukvalno u 10-13 minuta, ne znam koliko je bilo. Taj što je bio plavi mi je došao na Cocos & Cream 22. A ovaj prvi što je bio 23 kila, on je došao na kokosan krim 16. Naravno, ako ćete, znači, veći bite rate, više riba da izvedite i tako dalje, znači pecajte na 16-ku. Ali ja uvijek stavim jedan štap na 22-ku, odnosno na najveću bojlu, čisto zbog tih trofeja, znači nikad se ne zna šta možda vam dođe. I onda bolje da stavite, na primjer, 22-ku na neki štap koji ima najjaču mašinu i tako dalje. Uglavnom, to je to, braćo moja, obavezno lupite like, znači dođemo u ovom videu do, 120 lajkova, mislim da to nije problem za vas, znači možemo 120 lajkova u ovom videu. I ovaj stari spot je oživeo, znači nekad je bio glavni spot
kad sam ja počeo da pecam na na bejru, da doduše tad nisam imao ni ground bait, ni boile, ni ništa, pecam na krompiri, na honey dough, ovaj, tako da, ovaj, to je ono baš bilo smešno, ali dobro, šta da se radi, mislim da bi ovaj štap trebao malo da, izvadit ćemo ga pa ćemo zabaciti ponovo, nije dobro. I evo ga, imam udarac na desnom štapu, ovaj, u pitanju je tagara. Ajmo da vidimo. Ništa značajno. Ajmo da vidimo šta je u pitanju. Common carp. Znači, javljaju se ovdje i jamuri, javljaju se i lederi. Znači, definitivno leder hoće dosta da dođe. Samo ima neki svoj period vremena kad on dođe. Znači, neće da vam dođe ono stalno, nego dešava se nekako u nekim periodima kad on dođe i onda smenjuju se leder i mirror. Ovaj, nekad ulazi mirror, nekad leder, zavisi. Ali uglavnom bolje leder kad ulazi. A što se tiče trofeja, znači toliko sam bio blizu trofeja, znači vadio sam od 19 kila 3 komada komona i izvadio sam jednog mirrora od 24 kila, znači toliko blizu trofeja. Ovaj, i onda nakon toga dva trofeja ovaj, komona. I evo imamo ponovo udarac na srednjem štapu. I na desnom štapu. Evo, volim, znači kad krenu da rade dva štapa odjednom, to mi se sviđa. Au. Opasni udarci na desnom. Da, ovo je nešto malo bolje nego na levom štapu. Grass carp. 4800. Evo ga, nešto na 22-ku. Ovdje kad uzme, znači uvek pomislim, gledaj sad šta će biti sad. Znači uvek pomislim da će da bude nešto opasno. Common card. Ovo je dobar. Ovo ima 8600. Odličan zabačaj. Da sam hteo, ne bi bolje bio bukvalno. Evo ga i na srednjem štapu. To mi se sviđa. Znači čim počne ovako da radi, to je to. Sa starta kad krene, to je odličan znak. Uglavnom dođite, probajte, znači ovaj spot definitivno. Ovaj, možete da zaradite dosta silvera. Ako postupite ovako i ako vas posluži vrijeme i ako budete imali sreće, naravno sreće je uvijek bitan faktor. Ali, pre svega bih došao na ovo mesto više zbog trofeja. Znači da upeca, ako želite da upecate komona trofeja, znači pre svega bih zbog toga došao na ovo mesto. Ne zbog silvera, jer nije toliko konstantno da biste sad došli ovdje samo zbog silvera. Kako je krenulo, ja sam mislio, ja sad ima 30 kila, brate. Kad ono, common carp 3 kile. Nešto uzima i na levom štapu, au. Ovo je sad zeznuto, braćo moja. Moramo brzo ovo da spustimo, znači brže bolje. Evo ga ovdje uzima, ajde vidimo. Ajde vidimo šta je. Dobro, nije ništa krupno, mislio sam da je sad veće. Ali dobro, common carp može. Srednji štap ide levo, ajmo brzo da zabacimo. Au. Lož zabačaj, moram ponovo. Evo ga nešto. Vadi ga. Ajmo da vidimo šta je. Leather carp. Nije, mirror carp. Pa dobro, nije loše, može i to. Au. Ovo nešto krenu da izvlači. Au, ako ovako nastavi, braćo moja, mi ćemo ovdje da se oparimo, izgleda. Ajmo, leder.
I da li je? Da, leder. Opa, idemo. 7 kila leder. E, to mi se sviđa. Ovo su već dobri silveri. Kad vidim ledera, to mi se baš sviđa. Opa, evo ga, nešto na 22-ku, what the fuck. U, ovo je nešto malo bolje. I, au, leder, bret, to je to. To je to, bratići moji, 6 kila leder. To mi se sviđa, kad vidim ledera, to je to. Ljubav na prvi pogled. Ok, braćo moja, ovaj, da ne bi dužio previše video, znači ovdje ćemo završiti video. Idemo da prodamo ribe i ovaj, da vidimo koliko smo silvera zaradili. Ovaj video znači nije bio namenjen ovaj, tome koliko ćete silvera zaraditi na ovom spotu, nego više da vam pokažem kako i gdje da zabacite i ovaj, da očekujete naravno Common Carp trofeja. Ja sam ja tu izvadio dva i što ne bivi. Znači nekih 160 silvera za 24 minuta, naravno možda i bolje. Ali eto, to vam dođe nekih 300-400 silvera po satu ovako, ako ovako radi riba. Tako da, braćo moje, to je bilo to, nadam se da se video svidio, ako jesam i ako sam, ako jeste i ako sam vam pomogao, naravno, ovaj, lupite like, subscribeujte se, uključite zvonce za notifikaciju, joinajte se na Discord i u grupu Bratići u Fishingu, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu.